likovne umetnosti i vrednosti grada Kruševca, aranđelovački ljubitelji umetnosti moći će da pogledaju u savremenoj galeriji ovde u holu dvorane parka sve organizacije Centra za kulturu opštine Aranđelovac. Matija Rajković, predsednik umetničkog saveta Udruženja likovnih umetnika Kruševca, recite nam koliko radova, koji umetnici će biti zastupljeni na ovoj izložbi. Pa, pre svega da vas pozdravim i da vam poželim ovu dobrodošlicu. U ovim specifičnim uslovima, evo, konačno smo uspeli da ostvarimo izložbu, to je trebalo da bude još početkom jula, po prvobitnom dogovoru, ostvarujemo je sada, evo, pred kraj jula. Udruženje likovnih umetnika Kruševca postoji, evo, od 2011. godine, nekih 9 godina, isključivo je profesionalno udruženje, okuplja umetnike školovane, članove raznih udruženja, reprezentativnih u našoj zemlji. Imamo jednu da kažem tako mogućnost da pozovemo i neke goste tako da izlažu sa nama, tako da imate danas prilike da vidite ovde 18 učesnika, članova udruženja i još petoro gosti po pozivu Udruženog saveta. To su profesori sa Novosadske akademije, članovi Suluva, sa Filuba u Kragujevcu, imamo dvoje, i Tamara Đorđević iz Topole, to su nam gosti, tako da jedna onako fina ekipica i morali smo malo da smanjimo taj obim. Ova izložba je bila bez gostujućih umetnika u galeriji Suluva u Novom Sadu, početkom juna meseca, i to je bilo naše prvo predstavljanje, naravno posle prvog talasa koji smo imali od korone, a sad uspevamo da bar postavimo izložbu, pa će ljudi u sve mere opreza moći da pogledaju narednih meseca, meseci po dana i u postavku. Slikarstvo jeste i najzastupljeniji vid vizuelne umetnosti. Rekli ste nam, udruženje postoji od 2011. godine, koliko slikara, pomenut ćemo i da Kruševac ima tu privilegiju da ima legat Milića od Mačve, da poseduje i umetnička dela preko 130 iz njegove kolekcije. Prvo samo zbirka Milićevih slika i njegov legat, nego i umetnička galerija Narodnog muzeja u Kruševcu, koja postoji od 62. godine, ima referentnu zbirku savremene umetnosti. Galerija Kulturnog centra u Kruševcu, da se ima predsednik umetničkog saveta takođe, kao i našeg udruženja. Nekoliko izložbenih prostora, trudimo se, borimo se da koliko toliko sačuvamo integritet i dostojanstvo umetnika i da napravimo neke ozbiljne izložbe žirirane, da to adekvatno predstavimo. Kruševac kao grad ima preko 100 školovanih umetnika, u udruženju ih ima 35, 20 otprilike aktivno, da kažem tako, nije veliko udruženje, nismo išli ni na kvantitet, nego na kvalitet, tako da tu imamo jednu uigranu kombinaciju, da kažem, za ovo je naša, bogami, 20. jubilarna grupna izložba udruženja. Pored ovih godišnjih naših izložbi gde se predstavljamo u Kruševcu, 12 gostovanja po gradovima Srbije smo imali od 2012. godine kad smo počeli da gostujemo. Imate i crteže, imate i slike, imate i videoradove, imate skulpture, ima tu i digitalne grafike, ponekad ima i fotografije, danas nema konkretno ovde, ali vrlo su heterogeno to što mi izlažemo, tako da je to, mogu da kažem, neko jedinstvo različitosti. Mislim da su nam ovo neki odlični ventili, da kažem, u ovako teškim vremenima. Pre svega, ajde, fizički se mi čuvamo, svi to je okej, poštujemo ove mere, ali psihički je već malo počelo da se odražava na sve nas i na ljubitelje umetnosti, a i na stvaralce. Tako da su ovo neke zlata vredne situacije, naravno i sa direktorom Sašom, ja moram da ga pohvalim ovde, i saradnja je bila divna od početka, lako smo ovo realizovali. Nadam se da ćemo bar malo taj pritisak popustiti sa ovom izložbom. Tako da, eto, to je. Izložba će u holu biti otvorena svakog dana od 8 do 20 sati, tako da evo, publika ima priliku da ostvari komunikaciju sa određenim delima. Koliko vama uopšte znači ta interakcija publike i dela? Znači, ali sad konkretno ne mnogo. Sad namjerno ja uvek propagiram taj događaj i reklamiramo i tu su aktivne društvene mreže i TV ekipe, i naravno vi ste mnogo dragoceni za promociju tog stvaralaštva, da bi ljudi videli, da im se to približi, ali sad u ovim uslovima ko dođe, dobrodošao je. Tako da je to toliko.